Lekari i medicinsko osoblje Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine posetili su Zmajevo, Bačko Dobropolje i Ravno selo i održali u ova tri mesta akcije dobrovoljnog davanja krvi. Odziv davalaca bio je bolji od planova i očekivanja, ali zalihe krvi i krvnih derivata i dalje su na minimumu, zbog čega se i dalje apeluje na sve humane ljude. Tri akcije su danas bile vezane, krenuoši od 8 sati u Zmajevu, pa posle je bilo Ravno selo i evo poslednje Bačko Dobropolje. U Zmajevu smo čak imali i veći broj najavljenih, nego što mi je jako drago. Znači imali smo neka, mislim, dva nova davalca. Ljudi su edukovani, stari su davalci, kažem, bilo i novih, ali uglavnom su bili stari davalci, znači znaju kako da se pripreme što tiče i same terapije i tako dalje. Opet koji prošli put i dalje smo manjko sa krvnim grupama, sa rezervama krvi, najviše nam fali na ultrakrvna grupa. I RH pozitivnog i RH negativnog faktora, opet koristim priliku da apelujem da se ljudi sa ultrakrvnom grupom, ali i sa ostalim krvnim grupama javi da daju krv i oni koji su već do sada davali, a vreme im je da daju, prošlo im je 3 meseca kod muškaraca ili 4 meseca kod žena od prethodnog davanja, ili oni koji žele prvi put da daju krv, savjetujem znači da se pre dolaska na davanje krvi informišu prvo kako treba da se pripreme, ili neka nazovu Crveni krst lokalni, ili neka nazovu naš zavod u Novom Sadu za transfuziju krvi i dobit će sve potrebne informacije. Opet kažem, ne znam koliko će potrajati ova situacija. Manja krvi jeste, verovatno, zbog same pandemije. Koliko sad čujem, u većini kliničkih centara su i počeli, znači, ponovo su vraćeni povećani broj operacije koje se radi na dnevnom nivou. To je jedan od razloga zbog čega postoji povećana potražnja za krvi. Tako da nije jedini, naravno, tu imamo ljudi sa magnim bolestima i tako dalje. Tako da svakako treba imati te rezerve. Ne znamo, kažem, koliko će potrajati i dođite, dajte krv. Neki ljudi se boje kao šta će mi se desiti posle davanja krvi, zaista ne postoji potreba. Pretpostavljam da se radi o nedovoljnoj informisanosti o tome, zato kažem da se informišu. Sam proces davanja krvi traje neki desetak minuta, ukupno sa pregledom lekara 12 do 15 minuta, ljudi naprave pauzu, posle toga dobiju zahvalni obrok i idu svojim kućama bez ikakvih problema. Hvala Bogu da je tako, tako da kažem još jednom, apelujem da ljudi dođu da daju krv, da ne bi došli u situaciju da ljudi kojima je ta krv najviše potrebna, da čekaju čak možda i meseci i više dana da dobiju tu krv, što je nekad su i dani u pitanju kad se tiče zdravlja i života. Na akciji u Bačkom Dobropolju primetan je veći broj pripadnica nežnijeg pola, kao i veći broj mladih, što svakako ohrabruje. Među njima je i mlada studentkinja medicine. Ja sam danas došla prvi put da dam krv, već duži period želim da da krv. Moj otac već unazad 2 godine daje krv i on me zapravo motivisao da dođem. Sad sam prvi put došla, nadam se da će sve proći dobro. Inače idem medicinski fakultet, pa sam upućena u sve ovo i znam koliko uvek fali krvi i svega, i jednostavno sam želela da pomognem ljudima, jer nekad možemo stvarno da pomognemo. I voljela bi da što više mladih da se uključi ovo i da zajedno dođe sa mnom i da podelimo krv. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi u našoj opštini biće održana u petak 29. aprila od 8 do 11 časova u prostorijama Crvenog krsta Vrbasa. Organizacija Crvenog krsta zajedno sa Pokrajinskim zavodom za transfuziju krvi radi na promociji dobrovoljnog davalaštva i prikupljanju ove dragocene tečnosti.